Ej svima, ovde LPS CutePav. I da, evo me. Okej, ovo je samo jedan kratak video, samo da vam kažem. Molim vas, ako želite, mislim, molim vas da učestvujete u mapu od The Winnie Dolls. Barem se nam da se tako izgovara. Ona ima samo 3 videa. Drugi je bio music video koji se baš potrudila i baš je bio sjajan i verujem da zaslužuje više subscribera, pa hajmo da je pomognemo da stigne barem do 10. I molim vas učestvujte u njenom mapu jer ne bih htjela da map propadne jer ima jako kratko vreme. Ja isto učestvujem u njemu i da, molim vas učestvujte. Dobijat ćete pozdrave ako budete učestvovali, da. I da, bye!